O, dobro jutro, prijatelji. Ko što vidite, tek sam iz kreveta. Mislim, iz kreveta sam prije 2 minute. Prije 2 minute napravljena kafica. Vidi ovo sad, ono jako profesionalna odavde. Evo je kafa, nije popijena. Garaci se puši. I to neke garaci, to modra. Kanuni se propušio, dici. Slušajte me. Danas radimo reakciju na Kimi i Međiji. Se ni da. Lutke moje lijepe, Kimica i Međica, pa da vidimo šta su nam oni spremli. Znači, nisam se dozvao kafa, Kimi i Međi me trebaju dozvat. Evo da ja pripremimo to, zagrijemo, zaparimo. Djeco, nikad nemojte pušiti. Znači, nikad. Ovo nije pušenje, ovo je šta ja znam, parenje. Ja ovo što radim je parenje. Kao što vidite, ništa nisam, niti sam legno, digao vići, sad će svi i tak nešto. Hajde sve, Nuni, hajmo na reakciju. Ja sam sve spremio, pa da vidimo kako i šta, lutke moje. Hoćemo slušalce stati, hoćemo, braćo, normalno da ćemo stati slušalce. Da čujemo kako i šta. Ajmo, burazir moj. 152.000 lajkova, 877 miliona, ovih, hiljada. Svaka čast, lutke moje, za 24 sata. Znači, Nuni vam, brat, ništa nije edituje, ništa, znači, video se, uključim recording, idem u iskreno reagovanje. Ajmo, braćo moja. Powered by Kimi's Gang. Treba vam jebeni meč. Ej! Za njih da ga zove da blej. Kim iz gang dok ne osedim. Rastemo milion sledi. Ej! Totalno sam glavni knezu. Zbog Kim ja i moju pesmu. Kod Kim ja spav na kešu. Ali vam ne dam adresu. Zbog Kim ja i moju pesmu. Kod Kim ja spav na kešu. Kakav si ti gigant, Kimi, ba, brate moj lijepi. Gledaj šta je brat malom sve omogućio, ba. Jaj, Kimi, lutka moja lijepa. Znači, braćo moja, upoznao sam i Kimija i Međija, kako je to kulturno odgojeno dijete. Majke moje, Kimi, brate, skidam ti kapu, brate. Još ovo sad, hoću baš da prešam, pa ću komentar sad. Ona me popoznala i traži mi fotku, sada to hodam u džodankama. Baci nam sap na kanala i traži mi fotku, sada to hodam u džodankama. Aha, ovo zba dvije noge, ja kontam jedna noga, ba. Kimi je ovaj, onaj, bez ruta, Međi je s rutama. Ja mislim da je tako. Pišite u komentari, ali tako. Ja mislim da jest. Gdje mi je kamera? Baci nam sap na kanal, ti nisi toko mala. Kimi te pikira, mislim da kreć je s nama. Mangupe moj. Gledaj ga. Ko njena noga. Al opet bari. A ja u tvojim godinama bola nisam znao šta je. Hajde nećemo, ovo ćemo kulturnu reakciju raditi. Oni bi hteli u gang. Ej! Ti ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali... Kimi! Brate, od mene odmah imaš, znači sve super ocene. Razlog što... Ova čet kruga što ti ovdje stoje, znaš, na ovom autu. 3-0 u mene, znaš, je. Znaš, brate, šta ti govori, brate. Jarane, dozivam se pomalo, bogam, stanite, sad će brat, ba, dozivam se. Ej! Oni bi hteli... Ma je li ovo breskvica, bona? Morac ti imaš, oni bi hteli u gang. Sini da me zove da blame. A nije, nema ono onde. Ono onde. Nema, nije ovo. Hej, gledao sam u stvari. Ova cura je liči na breskvicu, brate. Gledao sam njen Instagram, burazer moj. Kako se ona ono zove? Čekaj. Ima li model? Dron, Emil, nema model. Aha, evo ga, zauzeta djevojka iz spota. Veronika, ma Veronika,
Šta je, ja lutke, gledao sam njen Instagram, ne lažem vas, ako me cura gleda, šta imam pravo da gledam, ja rane moj. Nema sve već lajkano, tako da, brate moj, ajmo dalje. A vozi pjesma majke, ej, oni... On... Evo je Fikreta njegovog, evo je Fikreta njegovog, sad se taj Fikret, Fikret! Fičo, lutke moje lijepe, gledaj ovoga, kakvi Audi djece mi nek se nam objasnio, burazeru moj, Porsche-i, Audi, golfovi, pičke, kako bolan Fikret glavni u gradu na Balkanu, nemoj se nić mat, nečmarim se, volim ljude, volim Kimija, volim Međija, stvarno, kako je simpatična pjesma, ne mogu da vjerujem, ajmo da... Kimi, brate, ja mislim da ide sad tvoj dio. Baš me, brate, interesuje, nisam te pitao koliko je među majke, teto, ne znam koliko je među godina, a koliko mu je trebalo, brate moj, koliko je, jel ono, mislim, ja imam ošćaj to dijete, stvarno, kako slušaj, kako sve, da njemu je, možda je možda 3-4 put ponavljao u razre moj, svoj dio, svoje dijelove, to, ja mislim da nije više, jer stvarno dijete, jarane, ne mogu da vam opišem kako je to, majke, evo sjedli smo baš bili ja, Čoda, Kimi, Vanimi, Lux, Paša, bilo nas je. Kako mali sluša, to je nevjerovatno, brate, majke moje. Ljubi vas, brat, majke mi, drago mi da vam je ovako izgrmilo. Insta i ne zna da pliva, ali niste ni svesti bro koliko kida. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. A Međi je brat moj i svuda ide sa mnom. Nasmejani konstantno, gradimo pričicu dan noć. 100 soma lajkova na Insta. Veća zajednica, ali priča stil ista. Tegger easy, ljubomora vas kida. Ne diraj na Međija, jer Međi je naš liman. Haos galama kad prođem ja. Halo mama, ja rođen sam za ovo. Nije vam dobro, sve je po planu, ja kidat ću mnogo. Ima da surš mi YouTube i kupite majcetu usput. Nije, ja sam usput. Ima da surš mi YouTube i kupite majcetu usput. Ne mogu, ne znam, eto kako da reagujem, ne znam, majke, jednostavno, znaš kako sam ono, evo vidi u gaćama, brate, čekaj, sam što se nije digao na pjesmu, jarane, kako je simpatično, nekako, šalim se, sad će oni odmah, ne, nego znate što vam hoću reći, kako je nekako, ono, baš ono, šta je ovo krenulo? Ne mogu vam opisat, sretan sam zbog njih, sretan sam prvo zbog ovog ovde momka. Kimice, brata, stani. Stani, ba, vrati vamo gdje smo stali. Sretan sam prvo zbog Kimija, brata, majke mi moje, svaka čast, lutko moja, prvo zaslužuje sve najbolje. Znači sve, ali majke mi moje, burazir moj. Šta si uradio za ovog malog momčića našeg Međija? Majke, znači, brate, od mene imaš veliki respekt i od sviju, normalno, svihuh. Jel se kaže svihuh ili svijuh? Jesi bosanska seljačina ona, fu jebim to usta ona, nuni. Hajmo dalje. Ja sam Huk i ovo sam bahnut, duvat ću van kuću. Ček, moraš... Ali ne možeš da ne skidaš osmih, majke mi. Oni bi hteli u gang, sini da me zove da blim. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. A, oni bi hteli u gang. Jes dobra majca, šta je ovo? Au, brate, kako je brutalna, burazeru moj. Međija. A Kimi, kog ćeš ovo naći, Međijeva faca? A Kimi, a kog će ovo još trajat, ja ne mogu više, stvarno sam se umorio. Ljubi, brat. Ali za gang, mora se cimaš. Brutalno, majke mi moje, brutalno, evo, znači ustao sam tek, dozvali ste me, majke mi moje, eto, nisam znači osmijeh skinuo, majke mi s lica, svaka čast, lutke moje lijepe, vidiš ovo, gledaj ovo, brate, čekaj. Ne, Kimice, mi se tebi zahvaljujemo, brate moj lijepi, što si ti
naše među uljepšo djetinjstvo, a također normalno i vaši pratioci, sve svaka čast, Boga mi, znači, samo da vidim, i spot je brutalan, Boga mi, a normalno, brat Debug i Emil su radili, svaka čast, majke moje, tekst Ognje nogi i ovaj frer ubija, to sam vidio, znači svaka mu čast, majke mi moje, evo da mogu 17.000, 15.000 puta bi lajko, čestitam burazer, moji lijepi, nek vam je sa srećom, evo, to bila, znači, moja iskrena reakcija, majke moje, znači, niste mi skinuli osmijeh s lica. Braćo, želim vam Nunara svu sreću, daljem uspjehu, Kimce i Međi, da Bog da imali još 99 ovakvih pjesama. I drago mi što ste objasnili opet ko su i šta su youtuberi, znači, najjači smo, majke moje, već su, znači, momci drugi u trendingu ide, normalno bit će prvi, vam u Bosni i Hercegovini, čirom Balkana, tako da vam, brat, još jednom čestita. A ljudi moji, ako se vama svidla reakcija, već šta mogu sad, opalite like, opalite subscribe na moj kanal, uskoro idu još luđi vlogovi, još luđe sve, znači, evo, sad ću izbaciti ovu reakciju nekad po danu, sutra u 6 sati izlazi moj novi klip i tako dalje, tako dalje. To bilo to, znači, nikakav odjava, nikakav outro, intro, pantro, iskrena reakcija, ovako ću raditi stalno, leža je to sve, idemo da još popijem kavcu, ali osmijem se na lice, na bacu, ajde, Nuni, na ser, to bilo to, vidimo se u sljedećem klipu, čao!